Ja ću ti držati ruku. Ajde. Zagnuti mene, uvijek me zakaješ. Kako si ti mene da tako zakaješ? Pa možeš tako, možeš tako. Ne moraš toliko blizu, pusti nas pola mene. Smeta, evo tu ću, držat ću. Ajde, ajde, ajde. Odmakni se. Bravo. Super. Super. Bravo. Ja, mit 3 Leuten kann ja nicht schief gehen, ne? Genau. Ja. Ja. Sagledam Mariju. Idemo gotovo. Možeš ti to film bez gledanja. Ja. Ja. Ne možeš? Ajde, vidiš da možeš. Super. Kad se umoriš, reci, sjest ću. Ajde, ajde. Udaj, pusti. Čekaj, ajmo iz slunce malo. Okej. Können Sie durch? Ja, okay. Okay. Bin ich auch drauf? Nein, nein. Nicht. Gotovo, okej. Bravo. Pause.